Nema sedišta, ali nema veze. Messi. Vi idete na letovanje u Crnu Goru? U Istru. U Poreč. To će vjerojatno biti na stranstvu, uobičajeno Grčka ili Turska. Ovog puta za godišnji odmor sam izabrao jednu totalno egzotičnu destinaciju. Vodio sam se pitanjem gdje se to nalazi najduža neisprekidana prirodna plaža na svijetu. Bangladeš, Cox's Bazar. I sleteli smo u Bangladeš. Haos je već nastao u avionu. Došli smo na autobusku stanicu, kupimo kartu za Cox's Bazar, za najturističkije mjesto u Bangladešu. Distanca je nekih 380 km i nadam se da ćemo stići za nekih 10 do 12 sati. Kažu da su ok putevi, ali verovatno gužve. Bas u Bangladešu. Klimatizovano, široko, prostrano, nema ti šta. Evo, uživamo putri i ja. Očekivali smo još možda luđu situaciju. Jeste zadovoljni, gospodine? Ja, apsolutno. Eto vidite, kad dvojica ljudi kažu to, onda dva put ponovljena laž je istina. Nema sedišta, ali nema veze. Ne mogu da ovo opišem, koliki smrad je ovdje sad, znači strašno je, kaos. Od sad nosi masku, nema dalje. Voziti se po Bangladešu, boga mi, malo je stresno. Znači, vozači voze kao manijaci, ljudi pale smeće pored puta, znači izmaglica, pretrčavaju, to je hodaju ulicom. Ulazimo u 6. 7. sat, pute 6. od 2 čuki nam treba, 2,5 da stignemo, ja ne znam. A posle hvatamo novi autobus koji nas vodi od drugog najvećeg grada u Bangladešu, Chittagonga, do najturističkije destinacije Cox's Bazara. Let to je se, onda puno je samošnaj. A to hodanje da hoćete kuni kule. Pukla je guma kao top, sreća pa to se nije desilo u preticanju, inače ne znaš šta bi bilo. Nema, osjetite nešto da ne štima. Jermenija, Gruzija, Afganistan koji su do sad bila na vrhu liste po ludosti u vožnji, ne mogu da se porede sa Bangladešom. Definitivno ono, i Vijetnam je bio onako čudan, ali ovo je ubedljivo najluđe nešto do sad. Stigli smo u Chittagong, idemo da jurimo kartu za Cox's Bazar. Evo da vidite kako izgleda sleeper bus iznutra. Može dva čoveka da stane. Stvarno strava. Evo, odmorit ćemo se bar malo. Uhvatimo neki minut sna, brat spava ovdje. Dobro jutro iz Cox's Bazara. to jest njegovog predgrađa. Kako to biva već u Bangladešu, organizovanost je na visokom nivou. Rekli su da nisu uopšte primili mail sa bookinga, tako da moramo da napustimo, i već smo ga napustili, naš smeštaj. Na putu smo ka novom hotelu koji je u centru grada. Evo ljudi, da vidite šta možete da očekujete kada dođete na letovanje u Bangladeš, u njihovo najbolje letovalište. Soba, pristojno, čisto, korektno, kažu ovdje jedan od boljih hotela, ne znam, ali je gotivno, mi smo sad u samom gradu. Messi, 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 Messi. Messi, Messi, Messi. Ronaldo, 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 Ronaldo. I dobrodošli na najdužu plažu na svetu. Sad zbog oseke je i nenormalno široka. Pogledajte ovo ludilo. Ono što je sigurno da ljudi uživaju u talasima, sunčanju, ali, boga mi, u fotografisanju. Ne znam koliko puta su nas zaustavljali za selfie, za fotke. Plaža je dugačka 120 km, nepregledna je. Na jednu ili drugu stranu. Evo ga, selfie sa drugarima. Yeah, let's do it, let's do it, let's do it. Evo koliko su ljudi ovde otvoreni, uopšte se ne plaše kamere, uvek su u fazonu selfija, fotografije, nikakav problem za snimanje, najbolja zemlja za... Ok, come on, come on guys. Yeah, all good. It's good? Yes, want this video? Video, ok? Yes. Let's do it. Evo, video sa mojim prijateljem. Welcome to Bangladesh! Bangladesh Cox's Bazar! Cox's Bazar! Yay! Hi! Hi, bye-bye! Bye-bye, thank you! Ciao! Evo da vidite kako izgleda jedan tipičan dan na plaži u Bangladešu. Veliki broj ljudi. Ovde se prodaje bukvalno sve. Možete da jašete konje, možete da vozite skuter na vodu, možete da vozite četvorotočkaše. Znači, ludilo mozga. Najveći turistički centar u Bangladešu. Jedna od najvećih luka. Velikim delom plaže postavljeni su ovi ogromni džakovi sa peskom da štite grad od plime. Ne mogu da zamislim kako to izgleda kada nadođe okean. Cox's Bazar je dobio ime po britanskom diplomati Hiramu Coxu, koji je službovao ovde u 18. veku u oblasti Bengala. Na Cox's Bazar dolaze indijski turisti uglavnom. Nema nešto međunarodnih, sem Putrija i mene, ali zato zapadni Bengal, Kalkuta u velikim količinama. Dosta ima ovih prodavaca po plaži. Pije se čaj. Ti? Čaj? Wow. Black tea. Znači čaj sa limetom. Sa limetom. Ča. It's good? Good. Nažalost u Bangladešu je veliki ekološki problem sa đubretom, plastikom. I evo ga dobar primer da se malo svest poveća kod ljudi, da ne treba bacati đubre i sve te otpadne stvari. I od uglavnom plastike napravili su ovu figuru koja stvarno izgleda predobro. Nadam se da će ljudi malo shvatiti poentu cele priče zagađenja, da u stvari nije da samo zagađujemo prirodu, nego i uništavamo sami sebe. I wanna walk, I wanna walk. Two seats are 100 taka, 100 manager. I want to walk. You sir? I want to walk. 100 taka. But I don't want to sit. Oh no. Yeah. Two sit. I don't want to sit. I want to walk. One. Gadi bahut dalar wala. I want to walk. Yeah. I'm here. Yeah. Thank you. Pogledajte kako se suše majice I garderoba na brisačima autobusa. Jedan od glavnih razloga zašto ljudi dolaze u jugoistočni deo Bangladeša I Cox's Bazar je okean. Odmor, punjenje baterija I tamo velika većina turista odlazi. Mali broj dođe ovde da uživa u miru kompleksa budističkih hramova. Osetite odmah na prvu mir, spokoj, okruženi ste prirodom, cvrkutom ptica, evo ih I mali monasi. Visina je ovo, nije šala. Treći najveći Buda na svetu, po nekim podacima I člancima koje sam ja pročitao. Stvarno deluje impresivno, ali budizam u ovoj oblasti datira još iz 4. veka pre nove ere. Znači, sva ova oblast oko sela Ramu je bogata pagodama, budama, hramovima. Stigli smo u jedan od najboljih hotela ovde u Cox's Bazaru, a samim tim I restorana. Znači, pogledajte ovu lepoticu na tanjiru. Mix seafood, znači ovde je kraba, tuna, riba, king shrimp. I dobacili smo na vašaru u Cox's Bazaru. Pogledajte ovo. Ljudi kupuju razne džidžabidže. Jedu, voze se, deca se igraju, smeju, haos je ovdje. Slučajno smo nabasali na ovo mesto I deluje skroz interesantno. Ipak je sadržaj na Cox's Bazaru preozbiljan. Evo ga, top shop, super srpsko. Turka! Završetak večeri uz sjajni bend Đura I Mornari. Putriju nešto nije dobro pa je otišao do hotela. Mislim da sam u ovom trenutku jedini belac u celom Cox's Bazaru. A nema ih puno, realno, ni u celom Bangladešu. Šta se ovdje dešava ovdje u Bangladešu? Ova plaža je ogromna, tako da u svakom momentu možete da nađete deo da se izolujete od ostalih ljudi, ali je meni interesantno da vidim šta ljudi rade, kako se zezaju, zabavljaju sa svojim porodicama, mladi igraju fudbal, plivaju u talasima, znači ludilo. Letovanje u Bangladešu. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Vidio sam više zastava Brazila i Argentine nego Bangladeša. Ovde su ljudi ludi za fudbalom. Kriket je totalna budalaština. Ljudi se kupaju sa ovim dušecima, voze kvadove, skutere na vodu. Dobrodošli u Bangladeš. Hiljade i hiljade ljudi. Ovo sam mislio da samo postoji u Kini, ali i Bangladeš je haotičan skroz. Ima dosta ovih tornjeva sa spasiocima. Evo kako se jede voće u Bangladešu. Samo rokate po ljutini i mešate i to je to. Wow! Wow! Evo dupla porcija za gospodina. It's good? Yeah, very tasty, yeah? Nice. Evo da vidite brodiće, nasukane. Baš su interesantni, drugačiji oblici skroz. Atipični, wow. Pa luda, konačno. Sladoled sa voćem. Ovo je čija. Da probamo, pošto nisam nigde mogao da je nađem, a svi su mi je preporučivali. Fantazija. Sladoled nije prve klase, ali u ovom miksu bombetina. Stvarno su bili upravo. Poslednje jutro u Cox's Bazaru, krećemo na aerodrom i u iščekivanju našeg leta za Daku. Mali aerodrom, smešna je situacija bila kad nam je lik tražio ovde aerodromske posade, nemam pojma kako da ih nazovem, bakšiš. Znači, lik nam je tražio na ulazu na sam aerodrom bakšiš. Letimo za Daku, let je 50 minuta, štedimo živce, energiju, snagu, vreme. Thank you, bye bye. I stigli smo u Daku, salam alaikum. Ako vam se sviđa video, share, like, subscribe, vama 1 sekund meni mnogo znači.